Razgovarali smo sa Ivanjičanima da li su zadovoljni cenom ovogodišnjeg roda koja je oscilirala, a najčešće se plaćalo za kilogram maline 195 dinara na otkupnim mestima. Pa kaka je, ove godine nikak. Cena nikak. Cena nikakva. Džabe, to se za koju televiziju snima. Prošle godine nas prevario jedan prevarant, sad o njemu i pričamo. Uzeo malinu, nije ni platio ni pola, oko 50%, možda i manje od 50%. Ove godine džabe cijena i to ti... Kaki zadovoljni, pa to nema pojma, bre. Da bereš na 4 stepeni. 300 dana se tu radi, bre, cijela godina. Pa 120 dinara, bajagi. 190 dinara. Povećali. Ništa smanji se, brate, šta on nasijali ljudi oko zobi. Ja pola vadim, imam 3 sarije, pola vadim. Manji ti to i kom treba, treba, kom ne treba. Što rekao jedan musliman, gdje su ovce najprije imalo... Neka rade u Beogradu, pazaru, kom treba, mene ne treba, idem za Njemačku, bolje mi nego da radim džabe. Kupio sam ovcu za 80 evra, jesenac prezimila, dobijam 50, e tako ti je s malinom. Kom treba, ne vrate, neke sije, neke održavaj kraj priče. Pa je li to definitivna odluka za smanjenje, zbog ove cene? Pa, definitivna je zato što nema prvo naroda, nema radne snage. E zato je definitivno. Naša kako nema 1000 ukupiš ove godine da plaćaš od 4000 do 5000 dnevnicu i plus hrana tvoja. I šta tebe da ostane? On mene nabere 30 kila, šta, 30 kilograma. Šta ja imam u to? Nemam ništa. Mnogi su... Hoćemo da ostanemo genjavi, da idemo na koljenima. Nema računa. Mnogi su odustali. Odustali, pa ne šta. Znaš kako je ljudima ostalo? Neobrano. Pustili su... Nemaj računicu, opalo. I sagorela, i opala. Pa, sad. Krivo je onaj ozgo što bi bilo naš narod bog. Krivo je vreme, u stvari. Krivo su cijene. Krivi su i ove ladnjačare. Nikakve cene. Niti tu vlada šta može da učini, ni da pomogne. Samo su razne priče, razne mahinacije. U tome je poenta. Ne zna se nikakvu garanciju. Da li to vredi raditi? Niko na njoj ne mora učiniti. Svi se vade... Moja privatna hladnjača, moja firma, mogu raditi šta hoću, nije šta hoći, on će da sve to proknjiži ako izlozi malinu, šta ja znam, nisam sad knjigovodja, ali malo se i razumijem i u to, ali da ne bi dužili priču, sve će oni to da nekako izbalansiraju, da odrade, kako njima odgovara. A šta nama vam ostaje? Pa kažem, ovo su sve velike ovi hladnjačari, izloznici napravili ovo, mali su propali, mali su zatvorili, evo ja kao meni, on je zatvorio ovo gdje ne radi, apsolutno. Zatvorio hladnjaču, nije dugo je... 50-60 dužnika ima. 50-60 dužnika ima i on nema sad čim da radi, on je nju zatvorio. Rekla bi samo da jedne godine svi prekosimo i uopšte ne bere se. Od prve do zadnje sadnice. Da se prekosi, nema da vade. Jer ako povade, ranije su vadili pa poskupi skoči cena, pa ponova sada. Samo da je prekose i neka je. Pa ako bude opet slaba cena, iduće godine neće, i opet ćemo da prekosimo. Šta radimo džabe? Pa još nisu platili na prošlu godinu malinu. Nisu platili, isplaćuje sad za prošlu godinu ljudima, po nekima daje. A po nekima još nije dao ništa. I to država i to zakon, mislim, i to narod. Samo ljudi da prekosimo jedne godine i doviđenja. Ne mora da je vadimo. Samo prekose od prve sadnice do zadnje god koja ima posađena. Pa ćemo da pitamo šta će da rade hladnjače. Po mojem je tako... Svaka čast. Slušaj, ja godinama govorim. Da li jednoga hladnjačara koji je napravio hladnjaču sa ovih prstiju, no sve je skido sa jadne bolesnog naroda i starijeg naroda. Idu ljudi, gledam, drže dizmine štap, ovde te se naslanju, idu da beru maline i da dizmine zakinu ovako. Ovo je bezobrazluk veliki. Po mojeme, može da kaže, ko će sam luda, ali je veliki bezobrazluk. Ba cena nikakva, kaka je cena. Na ovome ovako bolje je uništiti da je nema, veruj mi. I narod propade, ovo nikad narod gore bolesni nije bio od nogu. Naši stari su bili na nogama kod čigra, mi sad ni deca ne mogu na noge od maline. Ima đavola, ja sam imao radnike, ne može zaraditi dnevnicu, ajde kući, ne kopada. Tako je puni naši umočio stamo klekova, sve to otpustilo radnike, nema račun. Ne kopalo maline, bolje ne kopane, no da ja ranim ga, da ga opskačem i on nije zaradio nadnicu, nabro maline. Do godine ću ja znati šta ću. Ja ću jesenas totalo. I bolji život živim 1000 puta. To ti ja... Kakvi. I dosle nije imalo maline.
pa življao narod najbolje, od svije. A danas se slomiš i nemaš ništa opet. Na skupštini, na odboru za poljoprivredu, ja sam to inicirao, samo je potrebno da 3-4 hiljade nas poljoprivrednika ode pred ministarstvo poljoprivrede i pred vladu, da mi to zahtevamo. Mi ne možemo da se ljutimo, ni hladnjačar, oni su ljudi napravili svoje hladnjače da zarade pare. I dok je purana, bit će podvaraka. Kad su zarađivali nenormalno velike pare tih hladnjačari, nisu nas zvali da zajedno delimo profit, ne moraju ni sada nas pozivaju kada jeli, gube novce kao prošle godine, jednostavno vuk sit ovce na broju, a država je ta koja na osnovu skupštinskog zaključka, odnosno odbora za poljoprivredu, treba da donira 100 dinara po kilogramu ubrane maline svakom poljoprivrednom proizvođaču. Ja to obećavam da ćemo uspeti ukoliko okupimo kritičnu masu. A ja sam spreman kao narodni poslanik, kao predstavnik zakonodavne vlasti da predvodim taj narod. Nek se narod organizuje, ja ga predvodim za Beograd i uspećemo, jer ova vlast jedino nije imuna na pritiske. Veleposednicima u Vojvodini 40 milijardi su donirali kumulativno u ovoj i sledećoj godini, 17 u ovoj, 19 u sledećoj, nominalno, ali kumulativno 40. Proizvođačima suncokreta 5,5 milijardi, što znači da 5 milijardi za proizvođače malina nije neki iznos i to država može da subvencionira ako hoće, a ona neće, a morat će ako mi odemo za Beograd pred vladu. Nije mesto ni Gazela, nije mesto ni Ariljska rampa, ni blokada saobraćajnica, adresa je Nemanjina 11 Beograd. A ja bih tražila to dnevnica bude 100 evra, da se regulišu ove cene. Kad zaradim 100 evra da bi mogla da kupim ovde, onde, ovo, ono, tamo zaradim malo, dođem vamo, dadnem, pa nema ništa. Za sat vremena nema ništa, samo da doručkujem. Ali gazde se žale da ih toliko košta koliko su plaćali dnevnicu. E pa neka njima maline podignu, na primjer, koliko to, 700 recimo po kilu, a meni im da 100 evra, ili na primjer, neko ni nađu tu sredinu, zlatnu za sredinu, i onda svima lepo. A ovako, njima loše, meni loše, svi propado smo. I onaj što proizvođač i ja i svi oguliše kožu. Malina je ubio grad, prizvom 70%, još ima se bere s jedne strane loše, mislim šta znam, cena je bila opet sa po 200 dinara, malo je to. Nema zarade, ima radnike neke, ali i to ti je nešto, šta znam, pola mene, pola nje, što ne od kilo. Mislim, šta znam, ubilo je za iduću godinu, i la stare, i sve to, i to ovako slomilo načisto. A šta ćemo, ja kažem, neću da ih uništavam, pustim kozu neka pobrste, da ne bi, razumeš, da mi propadalo. Jedva sam im posadio, kao bi sad da ja uništavam, realno rečeno, šta ćemo. Znači, ipak ljudi malo više prete, ali vaditi neće? Ma, ja mislim da neće. Svi prete, ali neće vaditi. Ne, to, pa, od čega narod živi. Ako nema malina, nema drva, od čega narod živi, selja pogotovo, od čega živi. Stoke nema, niko stoku ne drži.